I pozdrav ljudi, moje ime je The Big Boys Clan Rura. Ono što sad snimamo je još jedna epizoda Overwatcha! Ja mislim se pokazao u dobrom smeru. Da, pokazao sam u dobrom smeru, ide skroz tamo, skroz levi ugao. Okej. Okay. Ajmo da nađemo partiju neku pa da igramo. Znači, pokazujem malo, igramo se, zezamo se i tako to i tako to. Pokazujemo kakav sam pro. Eto. Da, King's Row, tako se zove mapa. Ne može se vidjeti, okej. Okay. Šta radimo? Defend! Defend! Ajde, uzet ćemo... Ajde, uzet ću ovoga. With every death comes honor. Ova dvojica još nisu uzeli. Nisu uzeli svoju ovu. S kim će da igraju? Okej, okay, još jedan je ostao. Mi treba da defamo ove, ovi su uzeli za tako fazince, o bože. Okej, okay, nebitno. Mislim, to je malo nerazumno, zašto, ali ajde. Da, ovaj Hanzo, ja mislim, ne znam kako se točno zove, Hanzo, ima dve sposobnosti, a to su mu ova ovde da ispaljuje tri strele odjednom, a ovo ovde mu je Sonic da čisto ispalim, da znam gde se, onako zvuk da otprilike gde se nalaze. A još malo ćemo, čekamo pa ćemo da opalimo metak. 3, 2, 1. Ovo je skroz gora, vi snajperista. Razmišljam ja da uzem snajperistu, ali ne znam kako bi se pokazao s njim. Defanzivno, ljudi! Ne, shit, nećeš, hvala. Daj! Još me support ubio. Ok, nastavi, počinju da preuzimaju ponovo. Ja imam još malo za ulti. Jo, nisam uspio da aktiviram ovu. Samo da sam je aktivirao, ubio bih. Kao što sam rekao, samo da sam aktivirao ove zmajeve, ubio bih. By the dragon.
Ma dai! Never surrender. You go, I got the key, we'll go. I've got you in my sights. Ma daj, došao mi s leđa, brate, jel moguć? Okej, sad ćemo da promenimo nekog lika. Na Bassona. Što već ulaze unutra, to ne smije da se desi. Joj, ovo mi sljeđa došla. Oživjela me ova likuša ovdje, ovi su naš support. Dođemo ovdje, bukvalno je ostalo još malo dok oni ne dođu. To ne smemo baš da dozvolimo. Joj, brate, ovaj teleport što ima ova mala. Play of the game. Sit. The Nico.
Nije naš brat. Da, ovo je naš zapravo. Okej, to bi bilo to od ove epizode. Tako da nećemo previše da glavimo da budu što duže epizode, nego ćemo po jednu epizodu. Imam to, te na ta sve raga tako kakve te nam taši stulo. Ne razumijem ništa što ovi priča, ali nebitno. To je bilo to, ja vas pozdravljam i vidimo se u narednom epizodu. Ćao!